Da, slađa me nazvala gazdaricom zato što. Ja sam mi rekla, evo je. Ne dobacujte za stalom. Ja sam mi rekla, pitala sam prvo šta ćemo obući da se malo uskladimo, ipak dolazimo zajedno, pa onda kako ćemo se pojaviti. Ja kažem, reko, Stanislav je smislio neku jelku na krovu, samo da stignemo žive s tom jelkom. I ona je rekla, dobro gazdarice, kako ti kažeš, bilo je fazono, ne mogu da se opterećujem, šta ti kažeš, tako će biti, samo mi pusti na miru. Tako da zbog toga se ona šali, gazdarice. A naravno i naredila sam da mora promeni haljinu. Ona je mislila u jednoj. Kaže, kako misliš u jednoj haljini, u hotelu i u klubu, kako to? Pa kaže ona, različiti su gosti, pa kao nema potrebe. Ma nemoj. Da. Ima potrebe, u metropol idemo sa dugačkim haljinama, a u klub idemo sa nečim malo užim za klub. Pa ona je meni jedini prijatelj sa estrade. Od žena, od muškaraca, Adil, Pejović i to je to. Mislim, ja se ne družim mnogo s kolegama, iako smatram da su moje kolege divni ljudi, ali ja nemam ni vremena, iskreno. A nekako, čitav život sam u estradnim vodama, pa onda poželim malo da bude nešto drugačije u smislu, da pričam s prijateljima o nekim drugim stvarima. Moj najbolji prijatelj je Stevo, to je moj, možda ste vidjeli na društvenim mrežama, to je moj drug Baštovan iz Bijeljine, koji radi fenomenalno hortikulturu i sve to, ali ja sam s njim toliko opuštena. Meni je mozak, ja ne mogu da vam opišem, kakav crni Maldivi, meni treba Stevo kad ja hoću da se odmorim. U poslovnom smislu to je Stanislav, Stanislav je sjajan u svom poslu, on je bukvalno mag za sve. Ja sam onako kao omađijana, opijena, samo idem za Stanislavom i što on priča, ja to radim. Zato što vidim da radi to na najbolji način, da se razume u sve to i da prosto, ako sam angažovala profesionalca, treba da mu se prepustim. Tako da ja imam takva dva izduvna ventila i na poslovnom i na privatnom planu da meni ne treba nikakav odmor, ništa. A hoće i ona da mu se prepusti? Može li od nje isto da napravi neku, što kažu, transformaciju? Od slađe? Da. Pa ja mislim da bi on haos napravio od slađe. Što da ne, sigurno. Ako ima vremena od mene. Pa daj da ti dam punomoć za banku, brate, pa svaki put kad legne novac ti piši, obaveštavaj. Dobro, šalim se malo. Da li ste računala koliko si novca potrošila na garderobu, na torbe? Od kad sam sa Stanislavom u saradnji ili pre, misliš? Pa tri puta više nego do sada u svojoj čitavoj kompletnoj karijeri. Rekla sam mu nedavno, neko sreća, napravila sam kuću pre nego što sam te upoznala, inače ni to ne bi imala. Pa dobro ti pitanje, ja da budem iskrena. Naravno da mi ne bi to zvolio moj karakter. Ja sam veoma iskrena, mnogo impulsivna i mnogo tvrdoglava. I nekako te tri stvari kad spojite, to je jedna potpuno luda žena. U pozitivnom smislu, ja želim da sve bude najlepše i najbolje. Ja mogu da verujem jednoj, eventualno dve osobe koje su oko mene, tipa u mom timu, i to je to. Ali ne mogu baš sve da prepustim. Ja sam control freak, ja moram da malo imam te konce, da malo povlačim kad mi se nešto ne sviđa. Tako da, jedino, zaista, ali stvarno, svi pitaju Stanislava, šta si ti uradio, ovo je žena, na tebe sve sluša. Zato što ja vidim da on za šta se dotakne, to je perfektno. I onda opuštena sam. Tog druge stvari malo čovjek mora da pogura, na primjer, montaž mog novog spota. Ja sam morala da poguram montažu jer to se još uvijek ne bi izmontiralo. Pa da, prosto s nekim ljudima ta energija... Neki ljudi tako funkcionišu na tu presiju, na to cimbanje, zvanje telefonima, požuri, haose i tako da. A zamisli da tebi to neko radi, kako bi izdržao? Pa šta misliš da mi ne radi? Pa šta ti misliš da meni to neko ne radi? Kako ne radi? Ja sam imala, znaš, kako presiju za ovu preskonferenciju? Ne pitaj. Tebi. Ne mora ona da se prilagodi, ona je već pristala. Ona nije morala, rekla je, dobro, gazdarice, šta treba, dve haljine, dobro, obući ću, kako treba bude ovamo, kako, dobro, nema problema, ona je u fazonu, zna da se onom ne vredi da se raspravlja, bolje da popusti. A i zna da si profesionalac i da nema greške, tako. Ma da, pa ja ne sumnjam u nju, mi se malo više šalimo nego što to jeste, ali slađe je itekako planirala dve haljine, dve preslake, samo sam joj rekla da bi bilo super ako se u nekom momentu budemo mogle naći na bini u oba objekta, bar po jednu pesmu da otpevamo strofa, refren, da. Ja bih onda voljela da mi tu budemo malo slično obučene, tako da ako budemo mogli to da ispratimo, super, ako ne, ja mislim da će ljudi biti presrećni kad vide nas dve zajedno na sceni. Znači, disko slađa, disko slađa. Disko S, slađa se. Ovo što vidite na meni, ovaj lateks, to je iz moje nove kolekcije, Second Skin by Seka, što će se naći uskoro, ja mislim, potrudit ćemo se do nove godine, ako ne početkom iduće sigurno.
Stanislav i ja smo osmislili kompletnu modnu liniju i dopašće se ženama, super steže, dobro je i za obline i za mršavije, podiže grudi, pokazuje ima neke unutra. Pokazuje šta treba, skriva šta ne treba. Tako je, ima nešto unutra što malo skriva i ovo salce koje većina nas ima oko stomačića i tako dalje, ali vidjet ćete o tom potom kad budu ljudi mogli da vide te haljine kad se onako izvrnu pa pokažu, ali je stvarno dobro za žene. Ja sam u stvari Stanislav i je to više gledao da prilagodi oblinama kao što su moja, a to je ovo malo, malo jače, da. Tako da će žene biti oduševljene, posvetili smo maksimalno pažnju tome. A kad je tako to da, u planu? Pa u planu je pred novu godinu, nadamo se, online shop se već priprema, sve je već spremno, priprema etiketa, pakovnja, svega je već gotovo. Šta još neke sitnice tu fame. Šta bude obučen kao ti? Pa ne, verujem. U tvojoj kolekciji. Pa ja bih voljela, naravno. Pa veri mi da ovo, nema ništa lepše od ovog obuća za novu godinu. Znaš, ovo je sjajno. Pa zna se, valjda, svake kuće je gazda muškarac, osim ako i muškarac malo onako popustljiviji, pa žena vodi. Znate kako kažu, stup kuće je žena. Stup kuće je žena, mislim da se to ovdje svi slažu. Mislim, mene je tako učila majka, porodica, tako sam naučila, tako sam odrastala. I mislim da ono što drži kompletnu porodicu je majka u kući, žena tačnije. Muškarac je tu za neke druge stvari, opet koje su muške, u koje žene unutra se mešaju. Ali sam srećna kada vidim da neki muževi hoće ženi da pomognu i da usisaju, da peru sudove i da pomognu tim nekim stvarima gde zaista ja mislim da to ne treba da bude nikakva podela u tom smislu i da presvuku bebu i da pričuvaju decu i tako dalje. Ne treba baš žena da bude od spremačica, peglanje veša, da dilja, preslači, kupa, kuva, zavrće sijalice i ostalo, nego treba prosto da se slaže i dogovara i ljudi. To je sve do ljudi, to nije kako je ko naučio i kako ko želi. To je do ljudi. Ako imaš osjećaj da pomogneš svojoj supruzi, ti ćeš pomoći i obrnuti.